Ajde. Ajde. Propado praveć tragovi, ono otidne neće da laje. Ajde da vidim da li će u gatar da gi leš. Ili ti tu i treba sve podrška. Kako sve vaćaš kontra trak, svinja ti došle levo, ona ide desno. Eto, da jo. Usta kad gi puštim dve, ono laje ne prestaje. Čekaj. Čuti sak. Sak čuti. Sak čuti. Čuti. Sak će laje. Crni gi nalazi laje. I dobar kopov. A ovo je žuto. Samo on neće ni na trag, neće ni u gatar samo. A kad ga otkačiš sa nekog, on ne ostavlja. Još je mlad. Ajde da vidimo sad. Ajde. Gledaj ga sad, slušaj ga kada ti ide. Gledaj razlika kada ga otkačiš sa drugog jara. I on sad nema da zatvori usta. A kad ga puštim samo i u prirodu otidne, dođe do svinje i zebe ih. I u gatar isto. Kad ga puštim sa crnog, ne ostavlja. Znači crni će mu bude vođa i tamo kod ovih obraću. Dobro, makar jedno ima koja će da bude kasnije. Samo crni se dobro i pazi dobro i laj. Gledaj koja je razlika kada ga puštiš u par. Uvijek su dva loša ubijela. Bijela bolja. Nego jedan pojedinačno. To me nervira što neće ni trag da ga pokrenem na trag.
dušio nas sve. Kako gi neće laje tako kad je sam. Nego u par. I sad dok li ga ne izvaćaš nema da ga ostavi. Ali to će se pokrenuti, se popravi. Se utepa jedno, dve svinčiki, malo davenje, malo u prirodu kad zakove star, iskusan. I ono kad zakove. Odmah bolje. Ali sigurno će bude bolje ovdje nego da je dom u boks. Kako Kopov stoji i u prirodu tako stoji, ali ne ostavlja prase, ali stoji i retko se javlja. Ovo je žuto u prirodu samo neće da laje i ugatar samo neće da laje, a kad je sa svog crnog zapeni od lajanja.